idu pitanja gledalaca, za to ne marim. Zabole me dupe, šta će da me pitaju. Razmišljam o drugovima koji gradom skitaju, a ja sedim ovde i mučim se danima. Ona mala tamo više mene zanima. Neka čisti riba, kad misli da je riba. A ja pijem pivo i otekla mi tima. Idemo, čekaj, samo reci te, bra. Reci, čekaj, jel to to? Jel to to? To je to, pobeda. Čekaj, pokjed. Samo 5 minuta da odmah. O slobodno i 10, ljubite, brate. Ti si onako vaša. Čekajte. Čekajte, bra. Jel to to bilo sad ili ni? Sad se zakucao, bra. Znaš kako sam rimu bacio? Joj, koja rima? Zakucao je. Jako rimu bacio i treba mi felaciju. Zakucao sam. Ja, glumim tu budalu. Blamiram se pred nacijom. Bolim skurac, živio, brate. Aj, brate, sam živio. Ali kakva rima. Jebote. Ne, kunem ti se, punchline, ozbiljan, gledaj. Pokid. Šta god to značilo tebe. Kako sam veće, sedim to na suncu. Ne, gledam onu malu, kako tamo riba, a ja pijem pivo. Ne, ona misli da je riba. Misli da je riba, a ja pijem pivo i otekla mi tiba. Tebra, gledaj, punch. Kunem ti se. Ne, mnogo je kvalitetnije bilo, ali sam ušao. Ali zapisalo se to? Zapisano je u vremenu da si do ljuba bila. Kamo sreće kad minuli, kad mi se zgadila. Kamo sreće da si mi se ranije, srećo moja zgadila. Ja. Zažmuri broj do 100. To biće dovoljno. Da pravo baš nekako... Zažmuri broj do 100. Ne mogu, ne. Vodite me, gaj. Gasite reality. Ne mogu, brate, stvarno, ovo više nije normalno. Kako ću ja na pitanjima, druga? Šedi krki, odmori, vola, šedi.